Imamo rezultate za oblak kruh. Sad ćemo ga odlomit. Jako je mljeckav. Au. I na kraju je ispa zelen. Jako ga je zanimljivo lomit. Osim što mi ostaje po rukama. I smrdi ko pokvarena jaja. Fuj. Imamo pokusnog kunića koji će zapravo ovo progutat. I reći van okus. E kao napravi veliki kriz. Evo kako smrdi. Ne, ne mogu. Izgleda slatko, a nije. Komentirajte mi jel bi vi ovo ikad probali. Ti si to opet uzela. Znaš šta, dobro je kad nastaviš. Ti si bo...